Poštovani gledaoci, assalamu alaikum, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Sasvim iskreno. Za gošću večeras imamo Zlatu Subašić, rođenu Ramić. Zlata je pred agresiju na Bosnu i Hercegovinu živjela sa svojim roditeljima, svojom porodicom u selu Skejići, općina Srebrenica. To je zapravo praktično na jezeru Perućac, 40 km od centra Srebrenice, tik do jeli Srbije, do Bajne Bašte. Zlato, dobro došla u emisiju Sasvim iskreno. Hvala što ste ugostila u svom domu. Kao što rekao, ti si živjela, ja evo, izvinjavam se gledaocima, Zlatu znam već duže vrijeme, pa nekako mi je neprirodno da je pesiram, pa ćemo mi razgovarati na ti. Ti si živjela sa porodicom, rećeš nam sa kim sve, velika je porodica tvoja bila, živjeli ste jeli, u selu Skejići pred početak agresije. Koliko vas je bilo, s kim si živjela sve? Pa živjela sam, bila mi nena, otac, majka, dva brata i dvije sestre, nas dvije mislim, sestra još jedna, a ovi su tri bile udate. Imala si još tri sestre koje su bile udate? Još tri sestre udate. Gdje su one živjele? A dvije su živjele u Srebrenici, a jedna u Beširovićima, dole selo nije živjela. Da. Uglavnom blizu tu, blizu vas. Pred početak agresije, 92. april mjesec, je li se to osjećalo unutar porodice, unutar sela, da će doći do rata? Pa, mi nismo tako, nego smo imali komšije Srbe koji su napustili svoje tu komšije blizu. Otišli su za Bajnu Baštu. I jesu bili dominantno Bošnjaci ili Srbi u tom prostoru? Pa mješavina. I u školi kad se išlo uvijek je bilo i Srba i Muslimana. Mi nismo ni pravili nikad razlike, nije nikad niko. Nismo uopšte znali za te stvari, da se to može dijeliti. Kad su pošli, oni komšiti da se pakuju, prvo su otišli sami. Pa su sačekali par dana, pa su se vratili po stvari. Kamion došao veliki, potovarili. Mi smo se baš iznenadili. I otišli. A ništa nikad, vama niko ne govori? Ne govori. Oni nikad nam, nikad nismo s njima, nikad se niko nije svađao s njima. Ne znam. Jeste bili imali dobre komšijske odnose? Posjećivali se, kahve, to? Kad su u školi, kad dođe novi učitelj da stanuje tu u školi, jer je škola je naša kuća, kad vidi Srećka tu stalno, Srećko se zvao Milošević, oni su mislili da je od mog oca brat. Jer je stalno bio tu. Učitelj taj? Ne, nije on učitelj. Od njegovi su bratić. Njegov bratić je bio učitelj Ljubomir. Oni su, stalno smo se družili. Nova godina zajedno se poslavljali. Znoslop smo bili zajedno. I kad se nešto radi na njivi ili nešto da zatreba nekom, uvijek smo bili jedni tu pomoć drugim. Nikad i niko nije raslavio. Isto da su porodica bili. I onda je čista mira, oni odošli, ja ništa ne govorim. Oni odošli, samo je ova jedna rekla, Stanka, ako vas, kaže, budu napadale zeleni beretke, hajte, kaže, slobodno tamo nama u Bajnu Baštu. Mi stali, koje su, ne znamo šta će zeleni, ne znamo ni za kakve beretke. Ništa čuli. Ništa. Kaže, ako vas budu, mi stali onako, ma neće, valjda, ma mi ćemo, neće niko, ma neće nam niko ništa. I oni su otišli. Za par dana, na Kragljivodi se čula pucnja. Mi svi izašli školi da gledamo šta puca, a sve to moglo i nas, mislim, pogoditi. Jer mi smo otišli da gledamo što nam je to nešto bilo čudno. Kakva je pucnjava sad? Pa kažu, kad dolazi? Bilo u Jadru, bilo sa Osmačani gore. Sve to se pucalo. To smo se mi baš iznenadili. Govori on, ma nema. Moj otac govori, ma ovo je rat, gotovo je. Nema šta. Dok se počelo pucati. Aj mi ono, omladina, ništa. Ti si imala 18-19 godina tada? Mi to uopšte nismo ni kontali, ništa tu. Boga mi onaj, kroz malo vremena, pa dana prođe od ozdo od Drine, svi što su sa Skelana, Rešagići, Dobrak, Peć, tu Peć poče do gore da dolazi u Skejićena. Bježi, masovno narod dolazi. Nosi stvarnost, vodi stoku koje imu, sve počelo se iseljavati. Počeš se pravo pucat. Počeš malo po malo, počeš sa Tare, pa sa jezera, sve iz Srbije. Pa sa jezera... Granate? Sve granate, pa imaju oni neke pamave, neki svjetleći prolazi. Cijelu noć ti možeš gledati da prolazi
naspram nas u drugo selo, gore Šljivica što se zvalo. Tu je pucalo dan i noć. Tu ni mačka, koka, bilo šta da prođe, oni pucaju. Šta god da vidi. Ti ne smiješ izaći iz pucinika. Je li se narod organizovao, se muškarci? Pa nije, počeo, kad su došli ovi iz Dobraka, malo su i Poljak i oni, tamo ta sela, na Poljaku malo ko napravili, malo ko ful neki u liniju. Mislim, nije, o, bilo je, branili su. Oni su odozdo napadali. Odbrani, napadali s druge strane od jezera, od Ozgu. Mm-hmm. Da su drugo selo, Sulice, isto izbjegli, tu nam je došla i Sulica bila nam. Rođaci su živjeli kod nas, isto i oni, pa jedan mi rođak sa Skelane i on izbjegao nekako i on pobjegao tamo, bio valjda hodo po šumi i došao je nama. Jer je to kao tu se zaustavilo i ko, misliš da neće dalje ići. Onda posle tu kroz pa ne znam, kratko vrijeme su napali baš tamo od Bukovik, kako po noći ušli, zapalili na Poljaku kuće, djecu, žene. U selu to? U selu sve. I neke još nisu nikad ni pronašli, neke jesu. Tu su upali u to selo. Kasnije se malo pojačalo, malo se uzbiljilo, malo su pojačali tu liniju, pa onda tako da ide do Kragljivode i sve tako da se drži od Sulice i tu povezali. A recimo, je li se neko od tih vaših komšija, kad je počelo pucanje, je li se javio, je li nazvao? Ma nije, nije. Ljubomir, taj učitelj što je bio, on je jednom poručio nekom koji, jer se išlo tamo po cigare, po brašno, dok nije počelo se pucati. Poručio da ima brašna kod njeg u stanu da mi možemo uzeti kao. Pošto smo mi bili baš ono s njima i oni stalo kod nas. Jes, moj otac radi u školi, bio domar, pa su tako, eto ono. Bili smo u dobrim odnosima prije. Da. I uglavnom, znači, informirana je ta linija. Jesu li ginuli civili od tih granatiranja? Pa jesu. Pa, djeca, dole, pa djeci u uskećima, tu speći što su dolazili, te izbjegli su. Mislim, granata kad pada, ne bira, ne znaš ti ko je. Tu je tamo i po Poljaku više i oni su još bliže bili, odmah iznad brani. Izloženiji su baš bili. Milčević je tu selo, tu sve. Evo, ovamo, nije... Ono, granate su stalo, oni su gađali i ovce, sve su oni gađali, nema kod njih da su nešto birali. Ja, tu je i taktika, ubij stoku, neći ima šta da jedu. Oni gađaju, pa koga pogodi. Tako posle tamo osati ovo, džamija gdje i tu su uvijek, non stop se granatiralo. Da li s jezera, da li iz brane, tamo perca, ono, starije, tako. Uglavnom iz Srbije su tu. Tenkovi su bili poredani na tari i oni su tenkovi. To se moglo i vidjeti? Golim. Pa može, može, može. Sve vidiš odakle gađa. Sve ali vi niste htjeli da idete? Ostali ste u sve? Pa mi smo tu, ajde, ostali sve, i nekako si sve mislio da nećeš staći, nigdje dalje staći. Hajde staće, nije to malo, nešto staće. Oni počeš i to zapalili. Rešagić je tu selo, pa Dobrak, pa peć, sve pali, idu redom, pali, pljačkaju i pali i tako se i približavaju do nas. I ja sam jednom, bila mi sestra u Ljeskovik, ta najstarija, udala se. I ja sam njoj pomogla dijete da od gore i kad sam se vraćala iz Osata, pucnjava nekako. Oni su došli, bili uskeći u sela tu, na početku, do mog tetka, zapalili mu štalu. Gotovo došli u selo. I nekako su opet se, ovi naši opet se malo odbranili, vratili ih. Tu su došli od jezera, nekako odbranili, kroz šumu. Koje su to jedinice njihove bile? Jesu to Jugoslovenska narodna armija? Pa jeste. Je li bilo i ti komšija, su li domicilni pa, Srbi se tu učestvovali? Pa svi su oni što su otišli, svi su sve i bili, učestvovali sve to učestvovali, nema tu, ne možeš nikoga. I onda su, a naši nisu ni bili uopšte spremni. Nema, moj otac imao lovačku pušku, dao je im da idu na liniju, on nije mogu, kičma ga bolila. Zlatan nije ni bio tu, Zafir bio mali, brat mi ovaj mlađić nije ni bio, ali eto. Nije bio za rat, nije uopšte ni... Ali, fizičkom konstrukcijom, ja. Pa nije, ne... Ni godinama? Nije godinama bio, nije ni služio ni vojsku, ništa. Zlatana su eto tamo i tu i zarobili na tom mostu kad su već nije ni znao. Pošao u kući, on je mislio tu je sve u redu. Možete nam ispričati, možeš nam ispričati tu priču. On je bio u Beogradu. U Beogradu, taj stariji brat. Stariji brat Zlatana. Koliko je imao on godina?
73. godine, godište. Ovaj, 70. zapravo, izvini. 70. godište. Znači 22. godine. Pa je, 22. Jer je uslužio vojsku i eto, zaposlio se i bio za Bajram kod nas. Tu je posle Bajram. I ga i rođak, nas dvoje smo ga ispratili na jedan brijeg gdje se vidi i dole jezero, gdje će on da odi na čamac da ga ispratimo. I ovaj, mi govorimo njemu da ne ide, pa on kaže nema ništa. Ništa se tamo ni ne priča, idem na poslu normalno. Ovaj mu rođak govori, Boga me nisi trebao ići, Zlatane, vrati. Ma kaže, pa nema ništa, mogu ići. I on, dole, ma evo vidiš, on na most, a čamac ode već sa, vozi, prevozi taj. I on zovne ih, vrati se čamac po njeg, taj čovjek što prevozi. I tako, tad sam ga zadnji put i vidjela, otišao je. Otišao u Beograd da radi. Ali imaš neka saznanja o tome šta se dešavalo s njim? Pa ne, on je dolazio do mosta tu kad su još na Skelanima kad su bili. Kad je počelo? Jest, htio se vratiti. Htio da se vrati kući. Međutim, bile su još ovi komšije i njegove kolege koji su bili. Oni su se odmah vratili za Beograd. A on je ostao tu. Smatrajući da njemu neće niko i da ima ove komšije kojima smo bili dobri, da može kod njih. U Bajnoj Bašti? U Bajnoj Bašti da bude. Znači bio je pokušao da pređe preko mosta. A nije mogao i vratio se i ostao u Bajnoj Bašti? I ostao u Bajnoj Bašti. To je svjedočio tvoj dajđa, je li tako? Dajđa ga je sreo na mostu, pitao ga gdje ćeš, on rekao hoću kući. On ga nije mogu pozvati jer su oni njih pozvali da se oni predaju u Bajnu Bašti. Oni su njih sve odvezli za Makedoniju. A on kaže to je znači, a Dajđa je već bio tu tada kao uhapšen, tako? Jeste. Oni su svi njih, ono, da idu za Makedoniju. Iz kog? Skelan. U Skelanima bio uhapšen? Pa da, oni su njih pozvali sve. Aha, da se predaju? Muški, da se predaju, da idu, imaju obezbijeđen prijevoz i oni su svi nalazili. I tako je bilo? I tako je. Ko je se odlučio da ide tu, ko nije otišao u šumu? Da. Nima. I su prebacili Dajđa, stiguo je do Makedonije, jel? Dajđa jesu, dva, svi su bili u Makedoniji doli. I on je, znači, kad je prilazio, kad su njih zapravo prevodili preko mosta, on je njega... Jeste, i on kaže, ja sam vidio Zlatana, ali ne znam gdje da ga zovim, kad ne znam nija gdje ću. Gdje ide, jeste, koja je njegova sudbina. Jeste, ne znam kakva je moja sudbina, možda će i nas sad pobiti, nemam pojma, pošli smo pa šta budi. I on je ostao tu i oni su njeg tad i vrat, jer se on vrat, javio da je tu u Bajnoj Bašti, javio se u firmu. Jer su ovi kolege njegove se vratili u firmu. I tamo su bili prenoćili i onda su vidjeli da nema tu da nema muslimana u firmi. Oni su onda otišli, ne znam, kucu, preko Mađarske kucu, došli su pješke uglavnom u Tuzlu. Opet. I oni su nam pričali da su Zlatana, da se on javio njima. Tako smo i znali, ne bi ni znali. On se javio od tog komšije, od nekog od tih komšija iz Banja Luke. Od komšija, jeste, Srećko bio tamo, imao ćerku, nužu i krug. To je taj Srećko baš komšija. Jeste, on mi je komšija, baš to se družio. I mi smo, nešto, ja sam, dok god nismo ga našli da je... Nadali ste se? Nasa se nadala, uvijek. Nisam mogla da zamislim. Gdje ste ga našli? U Janji. Kako je moglo doći? Samo su ga mogli oni odvesti, zarobiti i odvesti u Batković. Znači, oni su njega praktično zarobili u Bajnoj Bašti. Bajnoj Bašti, jer tu je zadnji put vidjen. I uglavnom u Janji su ih našli njih devet, vezani jedne za druge, po dva, jedno je dijete bilo, na daske, oni su bili streljani i ovi su ih naši posle našli i ukopali. U Janji, dok su bili tu. Kasnije su i oni izbjegli. Ja, to je znači bilo dok je još... Dok su još dok se bili, još bilo tamo. Dok nije, kasnije se tu sve... A kako su iznašli u Janji? Jesu oni Nizdrinu? Nizdrinu. Nizdrinu su Nizdrinu oni? Pustili. Znači pobili i pustili Nizdrinu na tim... Nizdrinu i oni su ih... Izvukli iz vode, jeste. I ukopali tu negdje na obali. Gdje su... A posle su oni, jesu posle rata ekshumirani? Ili... Jeste, posle rata. Neko je preživio, ja ne znam, neko je javio. Neko je javio, ja jeste tamo. Uglavnom u Tuzli su nas zvali kad je bila ekshumacija. Da, ljudi. A šta kaže taj Srećko, imaš li kakvu informaciju? Pa, kad sam ja došla u Zenicu pa pisala na adresu, samo su mi rekli da napišem bilo ko, samo da napiše Bajnu Baštu ili te Beširovića, da će oni njih naći. Ja sam napisala jer nisam znala gdje se nalazi, da li su oni vratili na selo ili su tamo. Međutim,
Oni nisu, nije ništa napisao, nego je samo rekao, vidio sam ga 92. i ne znam u kom je pravcu otišao. Znači, ništa nije, ništa, ni ništa. Datum, ni ništa, ništa nije rekao. Da. I tu sam se malo razačarala, malo više. Ja, ipak ste bili komšije. Da, bili smo i komšije i bili smo stalno skupa. To mi nekako baš pogodilo. I eto tako da. Vidite li ga sad, Svećka? Odete li ne. Tamo? Sestra je čula da je umru. A jeste li išli nekad, odete li tamo? Ne, ja nisam nikad. Nisam nikad htjela ja da stupim više u kontakt. Dolaze su njegova žena i sestra kad se trebalo da glasa, da izvade ličnu. Ona je rođena u Bosni, ali je u Srbiji udata. Ali tražila je da bi glasala u Srebrenici. Tražila je da dođe u Srebrenici da izvade ličnu. I nešto se buni i došla mojoj sestri u stan. I ona se iznenadila. Kaže, bilo mi dajđa tu i dajnica. Kaže, on je u crnini. Tad im kaže, Srećko im umro. Kao ko fol plaću, nešto im žao. Kaže, njoj, što si pustila u stan? Ja ne. I ja ne mogu da pričam. Tati sestra živi u Srebrenici? Ona živi u Srebrenici, u stanu, jeste. A ona je bila u Tuzli tokom rata. Uh-huh. I ja ih ne bi pustila. Vratila bi se vrata, ja ne mogu. I oni su, taj od brata mu sin, što je Vlada, od moje sestri tražio i da bude poslana, da traži stan. Ona je bila u Tuzli tada. Kako su oni došli do broja, nemam pojma. Tražio je da stanu. Kaže, gdje ću pustiti tu? Sve me pobijeno, sada ja pustim. Sada on skreće pogled od njih. Da. Viđaju su u Srebrenici. Da se vratimo sada na ovo dešavanja kod vas u selu. Nakon što su bili prodrli, stigli smo dotle, pa su i naši vratili u Skejiće. Šta se dalje dešava? Pa tako, bile su, linija je bila već ono kao eto sve tu bilo formirano da bi se, da, kao da živiš normalno, mislim normalno, nije, znali smo, mislim, ne možeš biti normalan kad, normalno kad te stalno pucaju, stalno se granatira. I jedan dan to, tako se to desilo, 18. septembra, da su neki išli dole da beru voće svoje i povezli da tu, sebi u tokoljake. I oni su na kolima volovskim. Na kolima volovskim, okolo putem, to se sve vidi stari, vidi se sve golim okom. I oni, kad su došli gore da se odmore kod nas i tu da piju vode, tu poče granatiranje. Malo iznad, pa malo oni odvedu do šume volove, oni svežu, potkisnem, viču, gdje ćemo sad, jer ne znaju oni. Moj otac i ovi tu što su bili u školi, izbjeglice, oni su slušali vijesti i od tu su oni pobjegli svi tamo. U školu? U školu, u podrum. Neko sklonište, kao smatrali, sve to napravili, bili da tu sklonište bude, to je podrum. Tu nisu ni vrata prava, tu nema ni metar, da, ne znam jesu i metar visoka ta vrata, nema, tu je malo. I oni su se tu sakrili. Ko je od tvojih sve tu sakrili? Bio mi otac, bio majka, nena, sestra Eldina, brat i bilo je još rođaka, bio Durmo, Jasmin, bili su. A ti nisi? Ja nisam. Ja sam ostala ispred kući da pečim hljeb. Mati me zvala, ja kažem, doći ću ja kasnije. I ja sam samo brojala granate. Oni pucaju, ja brojim tako i oni broje. I oni su, kaže, brojale na vratima. Tim. I oni malo tamo ostati u džamiju, malo vamo. I malo sve više i više poče. Ja jednom mislila sam da je se to završilo pucanje daleko. Reku, sad su prešli u Šljivicu, selo drugo, poreko, tako ja zamišljam, da su oni prestali već da gađaju. Međutim, to je ušlo u podrum i tako bilo tupo, nije se čulo. Aha. Glasno. U školu? U školu. Zato se ti mislila da su oni... Ja sam mislila da dalje puca neće, tu reko ode dalje. A ona je pogodila pravo... Pravo... Pa kako pogodi kad tako malo? Pa ne znam. Znači ona je bukvalno kroz tako malo... I orah, i šljive, I drva bila na vrata ta naridena, tri peći, oni školski, oni, kroz sve to prošlo, to je sve palo nazad, ona je unutra i unutra je ona eksplodirala i njih je montažna ploča više od ozgu. Pala. Svi su u glavu, jest, svi su. I koliko je tu ljudi izginulo? I njih je bilo,
Odmah 11 mrtvih, a bilo je ukupno 26, bilo je ranjeni, bilo je posla odmah u bolnici što je izumralo. I onda kad je to puklo, ja sam izašla vani da čujem gdje. I na jedan put nastala tišina samo kad počiše ja usjetu da vrišti ovaj rođak, zove mene, ide Zlato po pomoć na poljak, pa ja kutuću, ono puca se, rekao, idi preko šume, trči, traži doktora, vamo se ima ranjenih. Nisam ni zamišljala da ima mrtvih, nego nekako sve je oto da još jedan ide za njim, ne znam, mene je bilo nešto strah, sve mu krv mu po licu. I on mi, idi, ti si jedina zdrava, trči, ja preko šume tamo, pa preko livada, pa onda kad sam došla na čistinu, ali oni su, i ja čujem, da li oni mene nisu htjeli da pogodi, ili nisu, ono pišti metak, čuješ, ali ja sam trčala, one međe neravno, naniži, i oni su mene isto gađali tada, ali mene nije ništa pogodilo. Ja sam trčala dole do prve kući. Koliko si imala, koliko to? Pa imala sam, 2-3 kilometra sam tamo imala da idem, da trčim. I kad sam došla tamo, kažu, nema doktora. Kaže, ima jedan Mojavis, kaže, nije doktor, veterinar, ali nema veze, zajedno radi, mijenja ga, haj. Ali kad sam ja dole stigla do te kući, brani odmah. I gore, iza mene je pošao opet ovaj moj rođak, što je bio malo manji ranjen, on je za mnom išao. I on su i njeg, i onda je on zvao pomoć, i Mirzec zvani Cigo, on je gore otišao pred njega i doveo ga tu. To je od njegovog amiđe, ja mislim, kuća gdje smo se mi tad sakrili. Tu je bio i ovaj Ramo što zove Nervine. To mi je isto rođak, jeste. I on je tu bio ispred te kuće. I on, je li on tu živio, ja ne znam. Uglavnom, bio je tu i on mi je donio šećera i vode da kaže da dođeš sebi, dijete, što si takva. Ja mu ispričam šta se dešava, rekao da su ranjeni. Kad su oni počeli tu kuću da gađaju poslije, mi smo ušli u kuću, prozori, oni, vetrine, ono što su stavili, ona drva tu, u kući triješće, ono, pada, mi smo samo polegli po podu i šta bude. Oni su gađali i nakon možda 10-15 minuta smirilo se. I ovaj Cigo kaže, hajmo Zlato, ja i ti. Imamo tamo jednu dionicu koju moramo preći, pretrčat, tu se vidi, ako mi se šta desi, nemoj da se okrećeš, idi, ako ti se šta desi, neću ti se okretati, nastavljam put. Da znaš, da dogovorili se i tako. I mi smo pretrčali tu, oboje, prošli smo tu, došli do skeća. U skećima neko je traktor tražio već pomoć, neko je još obavijestio, čula se vriska, oni su pomagali, tu je vrištalo gore. Evo, tu je jedan Jusuf Sosmača, on je traktor uzeo da vozi, mi sjeli, kaže, hajte na traktor, nama je tu nekako bilo sporo. I mi smo, Cigo, ja i još mi jedan rođak, sišli smo traktora i prečicu mu istrčali gore prije. Ja rekao, hladno, jesen, da se malo obučem, budem u kuću da obučem nešto. Prvo sam otišla u školu da vidim. I tamo u hodniku imaju ranjenici, ne mogu nikog da prepoznam, ne mogu svoje iz kuće. Ja iza škole pođem dole tom podrumu, vidim ovaj Durmo što mi je rođak bio, vidim njega da je leži tu, on je mrtav, nije mrtav. Ja tu htjela da prekoračim, da uđem unutra, mene neko uhvatio za rame, ne, tamo ti, hajde da ideš sa bratom. Ja sam se vratila, ali kažem ga, gdje? A on možda nije bio svjestan kad sam ja došla, pa me nije vidio kad sam prvi put. Posle. Kad sam došla drugi put, on je zove mene, pa evo me, naspušvi ležimo. On je izašao, valjda je bio vruć. On je izašao, kaže, sam tu. I donio sebi spužbu, legu. I ali je sav krva, ne možeš da poznaš ono ko je ko. I onda tu oni stavili njih šestero ranjenih na traktor i nas četvero
zdravih, da idemo s njima. I oni kažu, ti moraš ići s njima, idi sa bratom, hajde ti u Srebrenicu. U Srebrenicu. I ja sam, to je već mrak, pa da. I ja sam s njima otišla na traktor. Kad smo došli do Jadra, mostić, mali uspon, traktor nam stade. I nismo mogli da nikako, to je noć. Gore neka žena Jusi dala ovom što vozi traktor maramu. Stavi na glavu jer je hladno, neka izmaglica i onu, i u Jadru je uvijek hladno. I on imao maramu, oni počeši da traže vodi. A on kaže, ja odo, dole imaju zgrade i bit će neko, tražit ćemo goriva ili on neko traži da jede od ovih ranjenih, neko traži vodu. Pretežno su vodu. Ja tako dole napitam, nađem vodu u mraku, to je bilo već 10 sati u noći. I tu maramom natupim, svima pomalo nakvasim samo usne. Dok je ovaj jedan, što je bio isto koljaka Husein, kad sam otišla treći put po tu vodu maramu, on mi je oteo tu maramu i on je sam sebi. Ja posle dignem, pogledam prema nebu, ona krvava, kome ću, rekao, oni traže još, ali u međuvremenu i Uso je došao, donio. Došle su žene, tu su bile izbjeglice od Žepi, ore, Podžeplje i tu i Rijeke. I onda su oni donijeli i hrane i goriva. I tu smo nasuli i oni su koje mogu, tko je htio, uzeli, hljeba su donijeli, ba bilo šta samo da... I tu smo nekako, jedva smo upalili tu, kao on govori, povuku zrak, traktor. I tu smo, oni nam pomogli da guramo, tu upalili smo, došli dole u Srebrenicu, ovi naše previjali, što smo mi dovezli. Ja i dalje ne znam šta je gore sa mojim. Ja nemam pojma. Smatram da će ih neko dovesti opet. Sve sam nešto očekivala. I dođe ovaj šefik poslu kamio, kombi gore što su bili na Kragljivodi. Ta vojska je bila. Oni su ih transportovali kad 11. 12. dolazili. I oni dođoše, ja vidim, mog oca iznesuše, moja nena, nena samo govori, e, moja snaho moja, i tamo oni su nju, ono, čiste joj rane po leđima, ja sam bila tu, izađem gore do oca. Babo, ranjen i nana ranjen. On je ranjen, ali on ne može da priča. Ništa. Nego ti očima sve, ali ne možeš da ga razumiješ, jer on hoće da objasni i koga je iznio. Kasnije on objasnio. Nije mogao pričati jer je ranjen u glavu i desna strana mu bila otkazala. Nije moglo ništa. Od tog je i izumro kasnije jer bio mu geler 2 mm od mozga. I gore mog brata previli su. Gdje je brat bio ranjen? U nogu? U nogu, ruku, glavu, obraze. Svugdje testerom mu isjekli ovaj lakat. I oni, kaže, ja sve čujem kako gore ovaj kost se mrda kad onom testerom viče, šutio sam, stisuo sam zube da ne bi plako. I kaže, i on je, on njemu je ovako, nije nosio onu metalnu langetu, njemu je ruka ovako je prirasla, nisu mu je osjekli. Ostalo je bilo tada. Ali mu je ostalo u tom položaju? Ostalo u ovom, jesu. Jesu mu lakat isjekli. Kasnije su mu još geler gore izvadili, ali umprofur kad je bio, oni su na potočaru. I sad, kad je došla ta druga, mi ove skidamo s traktora i sad ovaj Husein što mi je uzeo maramu, Cigo i ja smo uzeli da ga iznesemo, ja ga uzela ispod pazuha, on za noge, da ga skinemo s traktora, on se pogubi, izumro je tu. Mi ga zvali, mislili smo da je se on osvijestio. Kasnije, kad smo došli na svjetlo, kod njega na čelu ovako rupa velika i ono rana, koliko je doktor izašao, jedan kaže da mu skinemo patike i one se noge samo, obje su znači bile prelomljene, samo noge, ja skinula patike, one noge se objesiši. Znači bio sad? Na sad. I samo što smo mi tu, Cigo otišao gore, kaže on, zlato moj tečo, izumri 5 do 12, njegov otetki sin, kaže, gotovo.
dali mu čaja kad je bio ranjen nekom, on je, da li on zatražio vode, nekom je dao malo čaja, posle toga je odmah izumro. I on je imao, nisam vidjela koliko je imao rana, jer ne možeš tu sve vidjeti. Ne možeš sve, puno krvi. Puno krvi, puno dolazi, samo non stop dolazi. Onda je dođe, posle došao mi rođak jedan, Ibrahim, što su živjeli kod njegovi roditelji kod nas, a on je dolazio povremno jer ide na liniju i to. Kad je ovaj, ja njega pitam, pa gdje je rekao, mati? On bođe plakat, kaže, nema ni Eldine ni mati. Kaže, oni su, jesti sestra, kaže, oni njem bilo žao nje, jer imala je samo 15 godina. Baš onaj, oni, tu smo, meni se noge odsjekli, ja sam sjela, nisam mogla ustati ispred bolnice, ne mogu da dođem sebi, ne mogu da vjerim, nikad nikom nismo ništa skrivili. Moj otac nikad nikog, ni moja mati, nikad nisu nikog povrijedili. Nikad, ako je nekom trebao neki savjet, svi su dolazili kod njega. I da pomogne i da se zaposli ili bilo šta. On je sve i tamo u Srebrenici šta je trebalo. Stvarno je, ne znam. Ne znam da može neko biti da se ljuti. I on, nije mi nikako to ni jasno zašto su to tako uradili. I ti si tu saznala za majku i za sestru? Ja sam tad saznala za njih da su oni poginuli. E tu smo noćili. Onda smo ujutro pet Cigo i ja ovi bacili na traktor i njegovog tog tetića i vratili gore, a ovi su isto koljaka uzeli svog Huseina. A babo i nana su ostali u bolnici? Oni su ostali u bolnici i brat Zavir. Brat ja. I on je ostao u bolnici. I ja sam otišla, ujutru tu se njima javila, otac još i dalje ništa ne zna, ne može da priča, brat je pričao, kaže, bolile ga uši, bile mu pune krvi, pa su mu, kad smo očistili tu, kaže, posle lakše, kaže, nisam plakao kad su mi testerom rezali ruku, ali kad su me uši zabolile, tad sam, kaže, plakao. Tako ga bolilo, jer su bile pune krvi. Kaže. Ja, pa se stvorio neki pritisak. Jeste, tu mu se, bolje se tu. I posle smo to ujutro Cigo i ja stavili tog i vratili gore i ukopali ga, da ga ukopaju oni tu u Šljivicu, to je selo isto, ali se ne vidi dobro da se može kopati. Garantirati, ja. Jeste. I onda sam ja otišla, vidim ovdje, tu pregledam, nema friškog nigdje mezara, da vidim gdje su moji, ja dođem tamo kući, nađem četvero mrtvih, nije ih imao niko da ukopa tad, tu veče. Četvero mrtvih leži i ja krenim. Nisam vidjela da me jedan rođak pratio. Nisam nikog vidjela. Ja sam otišla iza kući. Negdje ih moraju kopati, tako sam nešto... A je tu majka i sestra među tim četvori? Nije, nema ih. Ja tražim sad. Ja sam sama krenula i vidim kuća zakovana. Ono što je bilo, ali ono su sve izgranatirane, ono je od ozgu probijeno, krov, sve. Ja vidim vrata zakovana, neko je zakovao. Dolazila mi ona sestra i njen muž iz Beširevića. I oni su pokupili što je bilo od te hrane, da nešto skloni i odvukli to dole u noći. I u noći su oni njih tu jedan u dva ukopali. Našla sam i posle ispod kuće, ja sam tražila okolo kuće, negde mora, rekao da bude. I našla sam ispod kuće jer ima red šljiva, da se manje vidi i kaže, oni su držali deke, da se ne vidi fenjer i u noći i ukopali u jedan mezar. I oni su mogli kopati dva. I posle taj dan kad sam ja to došla, sutradan tu su ukopali ovog rođaka mi odmah do njih. A oni što je bio muž i žena, uz Bukovika njih su, neko je došao po njih, ne znam ko je, neko je njihov došao da ih ukopa. Ti si u tom trenutku, dakle, babo, brat, nana su u bolnici, ti si ostala praktično sama. Sama sam ostala, onda sam otišla. Gdje si otišla? Otišla dole kod sestri. Te u Beševicu? Jeste, prvo sam tu u Ranković, selo se zove tu gdje su. Ja otišla kod jednog rođaka, da vidim, ne znam šta,
Oni mi je i rekao da su oni okupali i da je Talija i Miki to odvukli dole i kaže, rekli su i da ideš i ti dole i oni meni opominju, nemoj gledaš u jednu tačku, nemoj tako da budeš. Ja nisam mogla tad ni plakat. Nekako sam sve očekivala da budu živi. Dok kako su dane odmicali, sve je posle bilo teže i teže. I onda sam otišla dole kod te sestri i opet nešto sam uzela, napakujem se, sutradan opet gore kući i da uzmem opet nekih stvari, da nosim ocu i bratu. A ja sam opet u Srebrenicu išla. Jedno jutro idem u Srebrenicu, drugo se vraćam kući, tako sam 3 mjeseca. Dok su oni bili, brat mi je bio manje u bolnici jer je ranjen, a otac je bio, on je tek 59. dan, mu je noga i ruka proradila, trznulo se, ali se on posle tresu. Ako rana zamladi, on se trese. I onda smo neku tabletu dali, da nešto mu, kad mu daš neku tabletu, smiri se. Kroz malo vremena on se smiri. A jesu mu radili operaciju kako? Nije imao ko, nije se to smjelo. Kad su ganjali da ide za Tuzlu, kad je bilo tamo, jedna je žena bila, oni rekoše da je bila strankinja, nemam pojma, ona rekla da je mlad, možeš još biti da to nije ništa, jer to nije bila velika rana gore da se vidi. I ona njega ostavila. Nije dala da ide u helikopter kad su išli helikopteri. I on je ostao, posle smo ga tako sve liječili, hajde tamo, stalno se vodao u bolnicu. A to kad je bio tu, ja sam išla sve. A Nana? Ja kad sam došla sutrada, Nane nema. Već drugi dan? Jest, drugi dan. Ona je u noći izmrla kad sam ja, sutrada odmah, kad sam ja otišla. Da, da. Nije nema. Još jedan dječak, 7. razred bio. I on isto. Tu sam bila kad je on izumro. Jer me zvao, oni su nešto mene volili, svi ona djeca, sve za mnom hodali tamo i on je meni volio strašno. Ali je nekako bio, kad je ranjen, sve mu bilo u bijelo na očima, nije ono, nešto je pričao i on meni zove, hajmo Zlato, evo tamo, nešto je neuvezano, ali da negdje idem kao da se sklonim. I ja sam sišla pred vrata u bolnici, on je izumro, majka me njegova zove, evo kaže Enis, kaže umri. I a brat mu je odmah tamo poginuo, mlađi. On je bio 4., ja mislim, razred. U tom? Jest, njemu su dijelove, on njega su sve savraskama, sve komadi bio. Znači, Nana je tako, i ti si, znači, išla kuća, Srebrenica, jeste, da nešto uzmeš na Americe. Uvijek njima nešto da ih nahrani, nešto da pojedu. Tako je. Jesi imala gdje u Srebrenici biti? Bila sam više kod ovih rođaka ili prija ili neko, da bila je sestrina kuća, ali nekako je bila pri šumi više, pa mi neprijatno bilo samo da idim. A i njoj su bili razvalili vrata, nije bilo pravo zaključano. Šta je, posle 3 mjeseca... Pa ja sam išla ta 3 mjeseca gore, to je kad... Dođem još su naši, još nije to još palo. Još su naši bili i gdje naši budu na Kragljivod, a kad dođem iz Srebrenice, ako se vidi, ja moram da sačekam da bude mrak, pa da mogu da idem, da se spuštam kući. Ne smijem da izađem tamo i onda tu čekaš u šumi, pa onda kad se smrači, onda dole strčiš, sve pod strahom. A tako kad trebamo ujutru rano, dok nije još svanulo, da pređeš tu Kragljivodu da bi... I jednom kad sam se vraćala, bio je dan, nisam nešto ko bilo mirno i vidim iznad, oni gađaju u džamiju. A rekao ja u osad, tu je nasuprat nas. Rekao, ne gledam, tako ja nešto zamišljam, neće. Ja iznad kuće, okolo pute i onaj potjerao me u vici i rekao ja ću stati. Ja sam stala. Mada sam išla, ja mislim da ta granata bi meni u glavu pogodila. Tako su me bili nanišene. Ali sam stala i tu je puklo ispred meni, ne znam, je bilo 5-6 metara.
I ništa me nije, samo me praše na poslu, nisam, ništa me nije bio. Ali kako sam ja izgledala, ja ne znam, ja sam vratila se malo nazad, pa niz šumu, dole kući, kad me ova sestra vidjela, što je poginula i ona kasnije. Ona je sam počela plakati. Pa Zlato, šta se takva? Ja ne znam ni kakva sam jer se ne vidim. Pa šta ti je bilo? Ja govorim, nije ništa nego je granata samo pala blizu. To je pisnulo prvo, pa onda puklo nekako. Pa viči, što si, kako si tako išla? Pa ne znam, evo, ne, ja išla u šumu. Ali jesam imala malo gdje se vidi. I onda uđeš u šumu da te kao eto ne vidi. Ali evo kako su oni... Tačno da sam išla, tačno bi me u glavu pogodio. Yes. Ja sam pobjegla nazad i onda sam u kuću. I dok se smiriš, ti, sav se treseš, ne znaš kako se... I tako sam se 3 mjeseca sve uvijek pod utovaram, rucak i 2 torbe u ruku i uvijek nešto ili garderobu da se presvuku ili da nešto pojedu. Uvijek dole gore išla i taman bila... Bila sam oca vratila, izašu otpušten, bio mi i brat otpušten. Bili smo kući, došli, kako smatraš da će mu biti tu. I tražila od jednog rođaka on na konje da prebaci oca, jer on nije mogao pješki. Ja sam išla pješki, ali neko naiđe nekad i traktorom, pa kad ti stani, ono, nezgodno ti zato što se žensko, ne smiješ da zaustaviš. Ali stanu sam, jer znaju nas svi. I tu se išlo u školu, mislim, svi su nas poznavali. Jer su tu... U blizini škola, bila bez kuće. Pa jeste, škola je kuće. Kogod prošao školu, upoznao vas. Jeste, kogod na roditeljski, tu je bio na kod nas i na kafi i tako. I onda on, kad vide mene, stanu i uvijek je bilo puno. Uvijek, ko za Srebrenicu ide, uvijek pun traktor, kamion, šta god da je, uvijek je puno. I ako naiđe, stanu, ako ne, ideš pješke i tako sam išla i po kiši i po snijegu, jednom ledena kiša, bila sam se zaledila. Nisam mogla da skinem ni rusak, ni maramu s glave, ništa. Kad sam došla kod ovi u kuću, da, kod Špore. A to je 40 km? Pa jest, to je 40 km, 43 tako. Daleko je, ali... I da bi to prešao za jednu noć, moraš pobrzo ići? Pa moraš. Samo ideš. Nema, nema odmora, nema pauze nigdje. Sam non stop ideš. Pa. Iz početka, dok se nisi baš u kondiciju, bilo je malo naporno i duže se putala. A kasnije sam mogla za 6 sati stignem. 5-6 sati kad sama idem. Jer ne priča. Kad pričaš s nekim, ideš malo sporije. Kad idem sama. I išla sa mnom rodica jednom i ja... Ja pričam, a ona ostala iza mene. Ja sam mogla da idem uvijek. I sad još uvijek mogu da idem brzo, u kondiciji. Kad došao je brat tu, došao je babo, jer, koliko ste još ostali tu u kući? Pa, bili smo, ma ne znam, mjesec, dva, koliko smo bili, tu smo bili dok nije ponovo napad. I onda govori, ne, moraš se povlačiti, povlačit se, evo i na Kragljevodu i sve okolo. I mi se povukli svi u Srebrenicu, onda smo otišli kod ove sestri na Vidikovac u kuću njenu. Ja sam tu njih dvojicu ostavim, još se moglo pomalo Vidikovac ići kući. Vidikovac je tu dio Srebrenice? Jest, prigradsko naselje odmah. I ja sam njima nasjećem drva, naložim vatru da oni ne gase dok ja ne duđem. Ja odim opet kući da još opet nešto donesem. To sve ideš pod strahom, to ideš po noći ili pred uzoru da bi gore da možeš nešto donijeti. I ja sam tako s njima sve ono skuham da pojedu nešto i da Bože vatru, brat nije mogao ništa i on ranjen, otac ništa. Nasjećem sirova drva, tu je bilo, ne može da gori. Već je snijeg bio. I jedan dan bilo se dogovorilo da krenemo ponovo. I nešto sam ja ostala, brat kaže, ja ću kaže ići. I tu večer bacili su iz aviona ovi keks. Mislim, on je uhvatio keks, bile su rifuza je to bacao. I on je jedan paket keksa i ostavio Petrić i došao kući. Kaže, ja nisam išao, imat ćemo šta da jedemo, ješćemo taj keks. I 3 dana smo tu jeli paket keksa. Onda sam sutradan ja po danu otišla kod njega gor, s njim, kod jednog komšije i uzeli taj keks i donijeli kući.
jeli, nemaš ništa drugo. Nemaš. I onda je, je li palo ikad taj prostor u koji ste... Pa to više, za par dana se više nije se moglo više nići. Nema, na Kragljivodi se gore isto u Borl, povukli se s Kragljivode i to je već došlo, ide do Jadra, gore i Osmači, sve već svelo u Srebrenicu, sve samo se sastavlja krug. I ti si ostala iz Ljeskovika. Kod te sestre. A šta se dešlo s ovom sestrom u Beširevićima? I ona je došla u tu kuću na Vidikovac isto. I njen muž i dvoje djeci. Dvoje djeci. Jeste. Svi smo bili tu. Svi ste bili tu. I još mi došao i tetak i njegovih devetero. I onda otac moj kaže, ja ne mogu ovo ranjen, ne mogu previše mi ova gužva. A nema, samo ima dvije prostorije. Tek počela praviti, ono, jedan sprat izradila, drugi nije. E, kaže, hajmo, imali smo drugu sestru u gradu, bio je stan njen. E, gore su došle prije od nas izbjeglice iz Voljavice i u stanu. Sad smo mi jednu sobu dobili. A ona nije bila u tom stanu sestra? Nije, ona je u Tuzli bila. Aha, ona tu sam imala taj stan. To je vas to sad živi u tom stanu? Jeste, što se vratila, jeste. E, veliki joj stan bio, ona imala velike dvije sobe i kuhinja. Kuhinja je malo manja, ali smo se rasporedili, brati i otac i ja, u jednu sobu. Ovi iz Voljavice su imali kuhinju i drugu sobu. I tu ste bili? Tu smo bili sve do 95. Mislim, ja sam bila do 93. 6. novembra sam se udala, a oni su ostali tu. 93. 6. novembra. Ja, otac mi nije htio da ide ni na liječenje. Brat isto. Ne možemo mi bez tebe, ne možemo te ostaviti sam. Kako ćeš sama? Ne znam, ja sam Samra tako nekako upoznala. Mi smo se prvo družili, ono kad sam ga upoznala, to u 92. kad smo mi došli pred krajem. 93. januar, februar, tako sam ga nekako i upoznala. Je li on iz Srebrenice isto? On je nije, njegova je nana iz Srebrenice. A on je iz Žepe? Han Pjesak, moja opština. I oni su tu bili izbjeglice, otac, majka, dva brata i on. I oni su bili gore kod rođaka jedno vrijeme. I onda kasnije već sve ono, hoćeš da siješ, hoćeš da radiš nešto, moraš da živiš. E onda su oni prešli dole u srpsku kuću i oni su živjeli u toj srpskoj kući pokrao najlonom i nešto zakrpili te prozore. I tu sam ga i upoznala, on dole radi. Vi ste se uzeli i onda... Šta se dešava? Vi ste prešli u Žepu? Mi smo u Žepu, 94. Otišli u Žepu, nas dvoje. Prvo smo išli po hranu, par puta, 8 puta sam išla za Žepu i Srebrenici, pješke. Imalo više hrane u Žepi? Više je bilo hrane, a i sam je išao gore, muž mu je išao gore na liniju, gore mu je bil na Radav, jeste. I on je i dole na liniju išao i gore na liniju išao. Kasnije su dobili neki da ne idu i dole i gore, nego samo da ide gore. I tu ste morali kroz srpske teritorije proći? Jeste, preko Stušice, preko Podravanja, gdje su oni. Jeste li imala kada, kakvu situaciju nezgodnu tim prilazima? 8 puta nije imala? 8 puta. I veliki je to, koliko je tu kilometara? Pa ne znam, mi pođemo na veće oko 10-11, dođemo ujutru, jer je naporno ići na više i tu koliko sad ima. Pa oko 60 kilometara sad kad idemo, 60. Jeste, daleko je i više i manje, eto 60, znam. Pa prečicom nemaš ti, ne zoveš se džaba Sušica, nema tu ni vode, nemaš ti ništa. Pa tako kad smo jednom se vraćali odozgu sami, nas dvoje, i čuli smo mi da se čuje u mašine neke, a to su bili tenkovi. Mi nismo ništa to ni kontrolo, mi smo se provukli, mi smo prošli nas dvoje. I ima tu i livade dosta da se idi, nekako smo došli. Mi samo što smo ušli u kuću i sjeli, djevjer dolazi, kaže, on bila zasuda, ma nije sad mi došli, pa evo sad, kaže, dovukuši, sad dovukli, ima i mrtvih, kaže, stvarno odmah iza nas, možda za, ne znam, možda za pola sata, dok smo mi samo tamo zamakli. Ja, oni su se tu negdje upisali, kad ste vi... Oni su se već tu prikupljali, tu, znali su da se to prolazi, i tu je bilo, poginuo i u meni, tu isto jedan rođak, poginulo ih je, ne znam, više i malo, ne znam, tačan broj, ali i bilo i ranjenih isto. Napravili im zasjedu tu. A to isto se uspjeli? Mi smo 2-3 puta tako se uspjeli
provučemo se, da li je što je manja grupa da nas nisu ili smo tako imali neku sreću, ne znam. Uglavnom smo prošli, preživili smo ono. Ja. I dole kad dođemo u Srebrenicu opet i iza nas opet, kaže, bila, opet su, kaže, bili gore zasjede. A jednom sam išla sa vojskom, mislim, to na njihovi odozgu što idu na liniju. I kad smo došli gore na Sušicu, imaju oni rovovi njihovi i moraš, možda imaš 2 metra od jednog rova. Ali u to, taj je bio prazan. Ispred smo mi stali malo i ovaj kaže jedan meni, ovaj, samo ja bila ženski, kaže, mlada, ako počne pucati, nemoj da vrištiš. Jarko, ako budu ono, četnici, ljudi, neću, ako bude cuko, ja ne znam da li sam Bogu rekao zadržati, jer ja se strašno plašim cuki. I mi, ali i konja smo imali. Pa ja nisam nikad čula da više lupa ko tad. Ja, još se imaš... On, stavio je on njemu i one deke na noge za vezu. Ali džaba to puca tutnji. Ali oni nas nisu čuli, pustili su oni ceca, pjeva, dole niže, možda 2-3 rova, niže dole čuju se, pričaju i muzika. Tako da smo mi tu uspjeli proći tad, ma ja ne znam, noć je bilo, to je bilo možda negdje oko 12-1 noć. Reci mi, Zlato, vi ste onda prešli da živite u žepu. Jeste. Odlučili ste da gore... Jeste, da pravimo kuću, da živimo. Ti i sa Samirom i Djeverovi, je li tako sam sad? Sa Svekrom, sam Svekrom. Djeverovi odštali u Srebrenici da završe srednju školu. A on išao u srednju školu? Jeste, i Svekr vam je dole ostala, ajde da... A Svekar je došao zato što... Kad kažeš da pravite kuću, misliš od cigle, nego da napravite neku brvnaru... Jeste, brvnaru, ono, sjekli su oni daske. Samiru je objasnio, njegov djedo, gdje je ostavio tu neku testeru, kako se ona zove, ona samo na jednu stranu sjeći. Rekao mu negdje na bukvi, tamo gdje su oni izmjekli, ne znam, suhe kose se zovu, valjda. I okačio na neku bukvu i on je Samir objasnio, on je otišao tamo našu i donio to. I onda tu dvojica dole vuku, jedan gore, ono, i testeraju tako. I nasjekli za bili za 3 te kuće. Povelike su bili, povelike da budu, ne znam, malo veće. Po 6 i malo, nije su bile vrvnanice 4x4, nego malo veće, jer su oni veći ženili se, 2 sina im se oženila kod ovog Alba što su bili. Onda mi isto malo veća porodica, baš smo veće kuće. A mi smo živjeli kod jednog bajeri u njegovoj kući dok se tu radilo. Kasnije kad su nasekli tu za jednu, mi smo nama napravili 4x5 jednu tu brvnaricu. Tu smo bacili šporet i tu sam ja bila par mjeseci dok se... Mm-hmm. Odatle sam i pošla za Zenicu. Ja. Na planinu. Reci mi sad sljedeći. Sestra ova Beširević, što je živjela, pa kasnije kod ove sestre, jesi rekla da je ona... Ne, sestra, što je njena kuća, ona je poginula, Šemsa, starija. Aha, kako je poginula Šemsa? Pa, oni su došli iz Sasa, tunel je bio. Tunelima, onaj. Ispod njene kuće dole prolazi, na Vidikovcu. Blizu? Blizu. Pa blizu nema, 300 metara. Kad je to bilo, koje godine? 95. I oni su u aprilu, oni su u noći njih u 3 sata tu napali, počela pucati i ona je pošla na zastepenice i tu su je oni ranili. A tad su i naši pucali otuda jer su skontali da su ovi došli. Ali to je trajalo do 6 sati, ona je iskrvarila i tako da nije, ali bile su joj noge. Ko je još bio tu u kući? Bila njena svekrva, bio joj djever i ona čerka, pa nije moja sestra druga, ali je što je u Beširović, ona je sišla posle u drugu kuću, da se malo oni rasterete, da živi. Da, nije. Je li još neko tu poginuo u kući tada ili samo sestra? Nije, još je gore, iznad njihove kuće bila šupa i čovjek i žena su imali koze i oni su dole koze gađali, a oni spavali na tavanu i preživjeli su. Nisu ih našli. On kaže, onaj nije dao da ženi da ustaje, smirili se tu. Oni su tu pucali, pošto se i naši počeli da
pucaju, onda su oni povukli se opet u tuneli. Da li je koja od njih bio ranjen, nemam pojma, to se ne zna. Uglavnom, tu je moja sestra je poginula, zet mi je bio ranjen i njegova čerka. Zet posle dole na potočarima nije mogao ići preko šume, sa štakama. Pa, sa štakama bio, nije mogao nigdje. Brat mu je taj prešao, još je živ. A njega su potočarima odveli? Jeste. A ta čerka je? Čerka je živa, ona je u Tinj. Živi, ima sad dvoje djeci. To je tvoja sestrična? Sestrična, jeste. Dolazi 95. Ti si u Žepi sa Samirom. Jeste. Brat i babo su u Srebrenici. U Srebrenici. Ja sam već čula da mi je brat i ovaj, da mi je otac izumro od tih rana, od posljedica. Prije nego što je došlo do pada? Prije, jeste. Čula sam, jer stalno se putovalo. Uvijek je neko. Neko uvijek dolazi. Jeste. I onda čula sam da mi je otac umro, da mi je sestra poginula. I svekar mi je došao isto od ozdu, on mi je isto rekao, on je bio dole i on je došao prije na dan, dva, nego što je Srebrenica pala, došao je gore. Ali Samir je bio na liniji, nije ni dolazio kući. Ja sam bila sama u toj kućici, što smo je napravili. I na večer kad neko pruđe, kad ja čujem čim stani na one daske ispred, ja zovem Samira, ali ni on, nema veze. Ja zovem da se malo ohrabrim. To je bio Samirov dajđa, uvijek je bio on, jer je išao na Zlovrh tim konjem, to je prevozio municiju, sve to što je trebalo. I ja pošaljem svaki put Samiru da jede, on meni kaže da je živ, ja kažem što ne dolazi, uvijek je dolazio s linije. Živ je dobro, ja pošaljem, a on sve, oni što dođu iz Srebrenice, što su dole pobjegli, neki sa streljanja, neki, on da njima hranu, neka im je dao, nema vezi. Samir je vjerovatno imao na liniji da nešto da jedi. On to da, posle mi je to ispričao, da je uvijek kad nekog vidi da dođe, on da to što sam ja poslala Samir. I dođe dojava da mi moramo da idemo sa planini. I taj dan je Samir došao, on meni kaže... To je 95. kad je već pala Srebrenica. I pada Žepa. Pada Žepa. Samir je došao taj dan, kaže, idi za ovim njima njegova... Nena i Dajnica, njih, ne znam nikog jer nisam od Ozgu. Idi za njima gdje oni, tu i ti. I ja krenim sa tim narodom, šta ću. Rusak na leđa i u Žepu i dole noćim u taj Štitkov do. Međutim, veće kolone su otišle. I mi Štitkovog dole došli u Žepu, mi smo s planine zakasnili. Na autobuse? Na autobuse. Bilo je organizovano, dogovoreno, autobusima se prebacili civili, onda je... U proforunu kao bio dole bili Rusima. Vi ste zakasali? Mi zakasali. I tu smo... A vi ste bili na Žepskoj planini, jel? Jeste. Javor, mi smo se zvali se tako na Javor. Kad smo došli dole, prenoćili smo tom Štitkom dolu i onda dolazimo u Žepu. Ujutru neko viče, čekajte, ne čekajte, jer ne znaš ništa. Kad smo došli tamo, nema dosta naroda. Ovo samo odozgo malo. Planine, nemaš ni prevoz, nemaš ništa, stojiš, četnici ušli, hodaju, sve se sad pomiješalo. I onda su nama... A gdje je naša vojska? Oni su se izmestili? Oni su na Radavi gore, nema niko dole od vojske naše. Znači sve ušli su četnici? Sve gotovo, samo bio Avdo Palić, bio ovaj, kako se zvao, od Dajnici, brat, ne mogu da se sjetim. Oni su bili tu da... prevodi i tu. Da se pregovara. Da se pregovara. I oni nas zatvori u tu krug mezare i džamija. Predveći. Nemaš kud. Naveče kaže ko izađe, ne odgovaraju. U ogradu. To iđe i sad džamija u Žepu. Jeste. Na tom istom. Jeste, na istom. Tu u džami, tamo u groblju, tu možeš biti. Ako izađeš iz ograde, ne odgovara niko za tvoj život. Koliko vas otprilike tu? Pa ne znam, bilo nas je, pa ne znam, ne mogu... Ja, nemaš pacijenta, ali bilo vas je da popunite džamiju i tako prosto. Bilo, napolju spava, napolju. Ja sam napolju. Više stotina vas je bilo. Više stotina, bilo je 4 kamiona
četiri, pet, koliko bi tu uveče, ne znam, bilo je četiri autobusa, bilo je. Ma ja, ima je dosta. Bilo je nas. I, Čekajte, ne znate šta će biti? Ne znamo šta će da bude. Ujutru počeli da vrišti. I ja sam bila trudna. Spavala sam napolju tu. Nina mi donijela da se malo zagrnim samerova. Viči, moraš se malo utopriti. Ti, kako ti je, tako ti je. I tako, ali bila sam dosta obučena, svakako. I onda smo tu počela vriska, plač, izaš. Panika, ja. Neka panika. A ja nekako, nikad tu nisam dala ja da se panči nešto. Neće ništa biti, ja sad tu govorim. A sad od Samerovog dajđe sin, on je samo uz meni, mali bio. Kaže, jedino mu ohrabrijenje bilo što ja, neće, svi ćemo polako, pa ne mogu nas ostaviti. Pa, mada me bilo strah. Ja. Bilo je i mene strah, ali ja sam ko ful, eto, samo da se smiri, da se ne vrišti. I dođoše kamioni po nas. Sredili su nekako. Ja Avdo je rekao da ima još iz pećine, da dođe još toliko. Zapravo i bilo je u papirima da ima više. Ja, to je jedan mudri potez bio, zbog toga je više hrane bilo u žepi, jer se izašlo i prema onaj, da je veći broj stanovnika, i zbog toga više su dobijali hrane, a manji je bilo. Zbog toga i mi smo, oni su nas na kamione potovarali. Ma oni su, kod god ti pogledaš, oni su. Moja žena i muški, vojska, sve šareno, uniform, naoružan. Mi na kamionu, šta te nađe? Znači. Mi smo došli gore. I onaj umproforac jedan meni uzeo rusak i pomogao mi da siđem s kamiona. Prilazi jedan srpski taj vojnik. Pitao nas, ali bio je jedan... To kad ste izašli na... Na Bokšanicu, planinu. Tu su oni. Tu se spušta helikopter, tu je njihov, tu je onaj Kušić, Krstić, svi su oni gore. I govori nam... Rajko Kušić, onaj iz Rogatice... Jesu, on govori. Vidite šta ste uradili, jesu vam muškarci, zašto niste došli, prošli bi kao i vi, pa reće niko ništa, ajde zovite muškarci. Tu se spušta i helikopter, dolazi oni, njihovi oni nekakvi, ima i žene neki s helikopterom. Mi smo stali, oni su odošli tamo na drugu stranu, ovaj vojnik pita. Gdje ti je muž? Ja sam pogubljena, ja sam rekla, ne znam, nisam ga nikad vidjela, ne znam šta da mu kaže. Ja. Pitao odakle ste, ja sam nešto skontala da ne smijem reći da sam iz Srebrenice. Smo čuli da je Srebrenica pala. Ja kažem, iz Požeplja. Kako se preziva? Rekao Subašić. Kaže on, ma ne znam, ja sam od Višegrada. Nismo ga ni pitali, ne bi ga smjela ni pitati odakle. Sam je rekao, ma ne znam, ja to, ja sam od Višegrada. I sad pita ovog, on mi je s bratom mojim išao u školu. Pita njega, otkud ti, a on je iz Srebrenice. Kako si to ranjena? Ne pita kao dakle. Kako si ranjen? Kaže on od granate. Kako, kaže, u leđa? Pa kaže, on ležao sam, pa kaže, geler me pogodio. On je zakasnio, došao iz Srebrenice i zakasnio s ranjenicima da odi. Pa je zato bio s nama. I on tu njega tako tu pita, a ja sam ga pitala, kaže on, ja sam pobjegao sa streljanja iz Kravici. Tu su mi dva brata, brata blizanca i ovog brata, oni su njih pobili. Ja sam tu nekako ostao, oni su rekli, ajmo, gotovo je sve, idemo odmoriti pa da dođe da pokupi na kamion. Aha, da to kupi to na kamion. Kravici ispred jeste. Onoga... Jeste, ono gdje su... Oni su, što su sad onaj... Jeste. On je tu iskočio kroz prozor, ranjen bio. Pobjeg u vodi, neko je primijetio, oni su malo, neko je bio, rekli oni, među sobom, on je trčao do vodi. I tu kaže da je pao u nesvijest. I ne zna ništa, svanulo, i on došao sebi, valjda i voda, i on je krenuo za žepu. I došao gore, eto. Samo je zakasnio sa ranjenicima do vodi. Međutim, on su njega posle skinuli, kad smo došli u Tišć, bio je on s nama ali je prešao u Rogaticu, preživio je opet. I to je drago. Bilo mu život. Živ je. I kad smo mi tu bili, dođeš on u autobus i on se predstavlja da je on Krstić.
I on onoga... Radislav Krstić. Jeste. I on kaže ono, mrš napalje. Isto ko da je on cukao u mnom proforcu. Mrš napalje. I on izađe s pušku. Mi sjedimo šta sad... Ja to pokazuje kakav je odnos. I još vojnik neki, onaj jedan taj pita, Kušić, pita zale neko gdje je Amira Jusupović. Svi šute. A ja sam čula za nju, jer sam kod njene strine živjela blizu i ona se udala u Srebrenicu. Ali živjela u Rogatici. Zašto je njemu važno? Ne znam, vjerovatno je poznao iz Rogatice. Vjerovatno je da li joj školski drug ili nešto, nemam pojma. I tražio je tu u autobusu. Međutim, onaj, nije niko ništa ni ne govori. I oni vidi šta su vam uradili, vidi šta vam uradiše Lile, vidi šta ste, to Lilić što se prezivaju, vidi šta ste, kaže, uradili, da su kao pustili, ne bi ništa bilo, što oni su im kao pobili neke i nešto, oni počeli. Što niste pozvali muški, zovite ih da dođu, neće im niko ništa. Evo, kako ćete vi preći, neće ni vama niko ništa. I tu smo mi ostali dugo u noći. Oni su izašli, onaj uđe, on proforac kaže, bandit, sam tu, ništa. Nas je vozio, što sam ja bila u tom autobusu, Raketa iz Užice. Jeste. Žuti. Jeste. I taj vozač je, kao da ispadne dobar, oni su nam donijeli tu hljeb da bi jeli, jer nas ostavljaju tu. Oni čekaju još, neće da nas pusti. I mi smo sjedli, kaže nama, imate dole preko puta u šumu, naš vojnik će vas voditi u WC ako neko hoće. Ma niko nije ni izašao. Gdje ćeš ići? Ma niko ne smije pomisliti. I mi smo tu sjedili, donesoše u paket, umprafor je ubacio i podijelio među sobom. Sad je zafalilo do malo tog hljeba i onaj vozač svoj hljeb sakrio je od ovih da ga ne vidi. Ovako protori za leđa i da da tamo kome je zafali. Domaći hljeb. I tu smo bili. Bilo je hljeb i sir, čini mi se, neki Zdenka šta li nešto je bilo. Tu smo mi bili u autobusu tu noć. Mi smo negdje pred zoru pošli. Noć, neko, po mraku smo išli. Ne znam ni kud smo išli. U Rogaticu smo negdje, valjda ne znam ni ja. Uglavnom smo mi došli tamo da idemo prema Kladnju. I tu kad smo u zoru došli, ispred nas još autobusa za ustavljanje bilo. I tu su noćili, nisu im dali da idu, jer čekaju još. Ali ja ovdje tvrdio da će biti još i oni su tako u nas. Bilo je onaj dogovor kad se izvađu civil da će se vojska predati. Tako, zahvaljujući njemu i njegovim pregovorom, mi smo živi, ali on nije. I to je velika šteta. Ali... I tu smo... On je žrtvovao praktično sebe zbog svog... Jeste, tačno, on je žrtvovao sebe. I tu smo bili, malo smo nešto, neku pauzu pravili, gdje valjda ne daju gore da se prođe, i počeše puštati oni što su tu noćili. Odoše, mi još ostavimo. Tu je oko autobusa. Mi smo, prije Tišća, malo ono, tu smo, eto, u to naselje što je... Tu se u WC ide i oko autobusa niko nijukog više ne gleda. Gotovo je. Mi smo tu. Šta je tu je? Gotovo se. I kad smo došli gore, zadnja kuća do barikade gdje su bile, počeše oni da ponovo izdvajaju muškarci. Ja ga vidim od moje svekrvi Amidža, vidim ovog iz Srebrenice što je. Dosta ih ostaviši. Sve ih u jednu kuću preko puta. Hajte vi, kaže, doći će oni sa vama. Bilo je koji su htjeli da ih čekaju, ali mi govorimo, ne možete ih čekati, ne znate ništa, hajte. I tako da se, neki, dosta ih je matletirano. Ja sam se mnogo obukla i maramu stavila i rusak, ja ništa ne nosam, samo kad vidim da nekog pretresaju, ja požurim pored njih da prođem. Kad je sam vojnik, ja usporim da neko prođe. To nije fino, ali sam se nekako tako, ja znam, svačiji je život vrijedan. Ali nekako sam ja tako da mi rekao ne diraju. Ja sam imala i nož i Nina mi ga izvadila i ostaju u autobusu. Oni su govorili da ne smijemo imati. A moja rekao, nek ima, pa barem
jednog možeš, ako valjda ćeš se boriti, ako nećeš dozvoliti baš tako da ti priđi. Nekako nisam mislila nikada da se baš predam tako. I ne, ja ga tu ostavila. Posle sam ja ružila što bi je ostavila tu. Ali eto, tako. I tu smo mi pored njih prolazili. I oni tako zaustavili svaku drugu grupu, tražiti pare, tražiti zlato, tako. Neki su matletirali, ja sam prošla bez matletiranja. A kad smo došli do zadnje, imaju bukve oborene preko puta, onda oni kaže, tamo vas čekaju vaši, i oni se vraćaju. Kao oni nas tu dotle proprati. Ne prate oni što te voli, nego da te pljačka, da traži. I mi posle prelazimo među zona, nema ni naših, ni njihovih. Tako su nam... To je prema Kladnju? Jeste, prema Kladnju. Kuda su i Srebreničani? Jeste. Pa vidjeli smo gore pred onim kućama one patike, mi smo zvali te patike mrtvačke, ono nešto lako. Vidjeli smo gore, ali ne smije niko da skrine s puta. Ti ideš putem i... Jer ne znaš ni gore jesu oni, ne znaš gdje su. I odozgo su, dokle su smjeli naši da idu, ovako ovi starije su u auto i to, ono, malo prije tunela, ono. Posle, kod tunela su nas tu dočekali, ono, sok i tako neku hranu su nam tu. I onda pa su vas odvezli s mjesta? Jeste, tu smo bili par sati i onda su nas, dok su valjda odlučili dječi. Dječima, ja veliki je to, ja Srebreničani već prešli. Jeste. I onda su nas u noći u Zazencu. Ja nisam ni jela, ni pila, jer ako to radiš moraš ići u WC, ništa, nisam. I kad smo došli, u noći smo pošli u Zencu. Došli smo oko 11, na veći 12 u Zencu. Ja sam smjestljeno sa, nas su smjestljeno crkvice u kino. I ja sam ovako nadnog tu kina pogledala, kažem, eto večeri. I više to ništa nisam ni znala. Neko je meni nabacio tu neku deku na mene, pokrio. Ja ne znam, uglavnom nisam jela. I ujutru kad sam se probudila, ponovo ide doručak. Ono, vidim da je svanulo. Jesam li u nesvijest pala ili sam baš tu Boga pita. Šta je bilo? Uglavnom sam ja prespavala. Umori sve tu. Šta se dešava sa bratom? Pa ćemo onda i sa Samirom. Pa brat je ostao u Srebrenici i preko šume krenu. I taj zet što je bio, što nije bio ranije. Da. I on je preko šume, ovaj jedan otišao dole. I Samirova braća isto preko šume. I oni su bili isto. Jeste. A njegov dedo je otišao na Potočar. On je 18. godište bio. I njega su ostavili na Potočar. Džaba što je tako star. Tako star. Ništa, to nisu birao. A oni su preko šume nisu prešli. Niko. Ni Samirov brat. Ovaj Samirov brat je stariji, bio došao gotovo do zadnje, tako smo čuli od ovih što prelazi. Ljudi koji su... Jeste, do zadnje barikade i tu ga, od tad ga nema, no, nije ga niko vidio više. Bio je bos, žuljale ga valjda cipele ili su pukle, šta je bilo, ne znam, bio je tu bos i rekli su da je jedva vodon. A moj brat je na početku u Glogovoj i Samirov isto. Pola smo, mog brata pola našli u Jadru, a pola tu na Glogovoj. Bukvalno izmiksan. Ma to oni kako su tovarili, vjerovatno. Tako nisu mu ove sitne kosti, opet su mu našli sa Samirovu braću. Nerminja ima, nema sitne samo, a Mesud samo... desna nadlaktica i noga, čini mi se. U nekim grobnicama? Ja, to su našli, to su ukopali, nije kompletni dio. Nema. A Samir, kako je prešao? A Samir je bio gore tu, oni su ostali u šumi da se tu malo smiri. Bio im jedan ranjen, pa su čekali da on malo... Oni su išli u manjim grupama, jel? Manje grupe, gore se tu sve po grupicama, ono, ko iz komšiluka se poznaje, tako... I oni su ostali gore na Radavi, tu gdje su imali i vodu, bunar, da imaju su tu sve. Nekako su preživljavali, nekako kravu zaklali, jednu su imali da muzu mlijeko. Moj svekar je znao kuhać, znao i Samir, oni su znali, oni su kuhali. I ovi su okolo izviđali i ono da se i tog liječili. I Boga mi su ga doveli ranjenog i sad je živ u Americi. Preživio je. Posle koliko su se pojavili? Posle mjesec dana. Jest.
septembru su došli. Svaki dan ideš u Zenicu da vidiš spisak ko je prešao. I Samrav Dajđa je došao ranije. Ja sam mislila da su oni skupa i bili su jedno vrijeme. I onda je Dajđa prešao, a Samir je ostao i otac i njihova ta grupa gore. Oni su ostali da se još malo tu slegni, da se malo smiri, pa da onda... I oni su tako preko šume, moj je svekar znao dosta, pošto je radio u Sjeći, znao je... Teren. Nekako se snalazio, kaže Samir, dobro se... Gdje su izašli? U Kladanj. U Kladanj. Jeste, tu su noćili u vodi, nisu znali da su tako blizu, ne, tu su se smrzli svi. I Samir u vodi malo se grio, kaže, imao neku svijeću, izgorio džemper, u vodi, ne, nema. A ne, ne, oni se čuju i oni govori, ma nećemo, kaže, hajmo, kao da idemo, ko je prošlo, prošlo, kiša puno padala. I tako da su oni otišli, a ovi su nekako su se snašli da dođu u Kladanj, eto, nakon mjeseca. I kako ste se spojili? Ja, on je otišao u Tuzlu. Ja, pošto su većina bila gore, onda je... I onda su oni tu, jer je došao u uniformi, znam da je nije imao, tamo su u Tuzlu tu zadužili, obukli se. I onda je našao na spisku da smo mi u Zenici, jer nije znao uopšte... I babo je preživio njegov. Njegov babo je s njim, majka je njegova u Tuzli, a ja sam u Zenici. Ona je sa Srebrenčanima, ja sa Žepljavacima. I onaj... Ja sam bila u domu, u Klopiću, u Zenici. I on me našao tu. Ne znam, nije. Jedna djevojka dođe, iz Foče je bila. Kaže, Zlato, tražite jedan momak. O, moj, naš kakav je lijep. Ja izašla tamo, rekao, Boga mi... A Boga mi rekao, ne može ovaj. Ja vidim da je ovaj Samir. I tu smo bili u domu malo, da bi tražili kuću, neki stan. Trebam ja da rodim, trebam hoće svekrva da dođe, svekrva da budu s nama, da smo zajedno. I smo za par dana mi nismo ni našli, ne možeš naći, zato što i ne poznaješ. I ima izbjeglica iz Jajca, nismo mi sami. I kad za par dana dođe mi svekar, mi nemamo, nema više kreveta u domu, nemaš ga gdje. Nekako smo našli kod jedne žene u podrumu. Bila je velika vlaga, ali šta ćeš, Bože moj, tu smo. Onda smo posle Samir i ja otišli u Tuzlu, doveli njegovu majku i tako da smo živjeli u Zenici do 96. Samir je otišao malo ranije nego ja sam u maju, 6. maja u Vogošće, Samir je u aprilu otišao, zaposlio se ovamo. Prvo je bio ono na liniji tamo, kako se, Brgule i tu gore gdje. E onda... Zaposlije se. I tako. Kako smo prešli. Koliko Zlato je tvojih najbližih, znači iz porodice ubijeno? Pa mojih je iskući što se kaže na jednu sofru sjedali da jedemo sedmero. Sedmero. Jeste. I od tri sestre njihovi muže isto. Tri zeta. I bima tu familije još. Familije, hoćeš od tetke, sinova. Od jedne imaju dva sina, od druge jedan. Bilo, ove ovako familije još nisam baš ono da sve ih nabrajem po imenu, ali bilo je dosta. Desetine. Ali ovo je iz kuće sedam i to je mnogo i previše. Iz kuće. Ja ne znam nikako kako sam se ja... Ne znam kako sam ostala u pameti uopšte, valjda nisam ni bila nešto tu svjesna, ne znam. Mislim da sad ne bi, to je, jeste, to ne znam, sad ne znam da li bi mogla to, da li bi se tako snalazila, kako sam se snalazila, jer morala sam i njima dvojica, oni ne mogu, moraš ih nahraniti, napitati, jer oni ne mogu, ja nahranim, pa zamolim jednu, prija me bilo da ona da ih nahrani jedan dan dok ja dođem sutra. I tako sve se tu nekako, ne znam, i shvatam i patnje sve mi nekako da mi je bar jedan preživio od tih muški. Nekako mi to, koliko sam se borila, tako da ih izvučem nekako na neki način. Ali džava tu moj trud nije...
Mogu. Ništa. Hvala ti, Zlato. Hvala vama. Cijenjeni gledalci, bilo je još jedno izdanje emisije, sasvim iskreno. Ostanite s programom TV.